Iako veliki gastronomski specijalitet, pa čak i lek, gljive su i dalje velika nepoznanica. Zato u carstvo gljiva nije pametno ulaziti na mala vrata. Doktor Boris Ivančević iz Prirodnjačkog muzeja, naš gost ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I naravno naša tema jesu gljive ili pečurke, kako god. Brojne opasnosti vrebaju za sve one koji bez iskustva, bez znanja odlaze u pohod na pečurke, a pritom se još usude naravno i da ih spremaju i jedu. Pa upravo je ključna ta reč, oni koji idu bez iskustva. Mm-hmm. Znači ukoliko bez znanja i bez neke pripreme poželimo da uberemo neke pečurke, nađemo na njih u šumi ili negde, to je veliki pravi ruski rulet, znači veliki rizik i velika mogućnost da tu nešto može poći naopako. Međutim, ukoliko ispoštujemo neka vrlo jednostavna pravila koja nalažu samo opreznost i sticanje jednog malog iskustva, onda to može biti pravo uživanje i na neki način vrlo interesantna promjena u našem jelovniku. Dobro, moguće je da na osnovu, na primjer, fotografija iz knjiga o gljivama zaključimo da li je neka pečurka otrovna ili ne? Pa ne samo na osnovu fotografije. Znači, uvek se kaže za razlikovanje otrovnih i neotrovnih gljiva nema pravila. To jest, postoji samo jedno pravilo, mi uvek moramo znati koja je vrsta u pitanju. Kad prepoznamo vrstu, onda u toj knjizi pročitamo da li ona jesteva ili nije. A obično se oni javljaju u parnjacima, izuzetno su slične. Pa, jedne su otrovne, druge ne. Ne, to je jedna od urbanih legendi. Mm-hmm. Isto postoje one neka takozvana pravila da jestive gljive, to jest otrovne gljive kada ih presečete nekim srebrnim nožem, nož pocrni i tako dalje, ima puno tih pravila i ona ne mogu da se otkrije da li su otrovne ako se gleda od ozdo ispod ove kapice. Ta jednostavna pravila ne važe. Znači, vi morate imati dobru knjigu u kojoj postoji odlična fotografija, crtež, dobar opis i onda pogledati gljivu i od ozgo i od ozdo. Te priče o parnjacima ne važe, mada postoji gljive koje su slične, jestive i nejestive, ali isto kao što postoje slični automobili, znači nemate sve po dva automobila, pa jedan dobar, jedan loš, nego jednostavno neko ko je neiskusan, njemu je to slično. Neko ko je iskusan isto neće nikad pomešati Fiću i Mercedes. Koje su najopasnije, odnosno najotrovnije pečurke koje rastu u našim krajevima? Pa, jedna od najotrovnijih je zelena pupavka i ona je opasna iz dva razloga. Prvo, zato što je njen otrov izuzetno jak. Ako je konzumirate, simptomi se pojavljuju tek nakon puno sati, tako da je onda obično već i prilično kasno. I drugo, ona dosta menja boju i menja svoju formu dok raste. Ona je prvo kao neko jaje, kugla, pa posle toga se pretvara u pravu pečurku. Mm-hmm. I onda je lako može prepoznati? Pa, u principu, neko ko ima iskustva, znači ne treba nam to neko ogromno iskustvo, ali kad jedan put naučite, onda je možete prepoznati. Ona ima nekoliko karakterističnih osobina, međutim, neko ko nema iskustva, njemu je svaka pečurka ista i liči će mu na šampinjone ili na neku drugu jestivu gljivu i može se desiti da je ubere. Gde ima najviše zelene pupavke? Odnosno, da li raste isključivo u određenim delovima Srbije ili je rasprostranjena podjednako? U principu ona raste u brdskim krajevima, znači sve od Save, Dunava pa na jug ima je dosta. Ima je dosta na Avali, ima je u okolini Beograda, tako imali smo pre već jedno 15. godina čuveni slučaj kad je bila je dobra sezona, da tako kažemo, za te otrovne gljive. Neka žena ih je nabrala u šumi, nije uopšte znala šta je, donela ih je na pijacu i na pijaci su ljudi kupili te gljive i nažalost su završili u bolnici i posle su bile tragične posljedice, tako da treba biti oprezan ne samo u šumi, nego čak i na pijaci kada poželite da kupite šumske gljive. Dobro, i sad kad gledamo pečurke, možemo da pronađemo i na zemlji, rastu znači pečurke na zemlji, a ima pečuraka koje rastu na drvetu. Pa jeste. Mogu da budu jestive i jedne i druge. Tako je, ima i onih koji rastu ispod zemlje. Mm-hmm. Poslednjih već jedno 5-6 godina su u Srbiji pravi hit, da tako kažem, tartufi. Mm-hmm. Njih ima puno i odlično su kvaliteta i veliki broj ljudi već sa psima dresiranim traga za njima.
To je sad već malo počelo i da se prosto gubi kontrola, carina hvata neke švercovane količine koje se prenose. Ove, da kažem, uobičajene gljive rastu jestive najčešće na tlu, na zemlji. Ove fotografije koje mi sad vidimo ovde u videovolu, jesu ovo jestive ili nejestive pečurke? Vi ih prepoznajete sigurno. Pa da, ovo bi trebalo da svako prepozna ko ima bar neku dečiju knjigu. To je čuvena muhara crvena sa belim tačkama. Zašto mi gledamo najpoznatiju otrovnu gljivu? Ona nije toliko jako otrovna, ali jako poznata i zaista je teško na izgled promašiti. Crvena sa ovim belim tačkama, međutim, po neki put padne kiša, može da opere. To su krpice, u stvari, gore po njoj. Može da ih opere i onda ona može ličiti na blagvu, delikatesnu gljivu. Malo pre smo je videli na ekranu, koja isto tako crvenkaste boje, tako da treba imati malo iskustva i biti oprezan. Osim tih belih krpica, blagva ima žuti stručak. I ono što ste pomenuli, dajte da vidimo tu blagvu. Kad se okrene sa donje strane, blagva je žuta i drška je žuta, a kod ove muhare je drška bela. Tako da jednostavno treba znati nekoliko stvari o njima. Ovo je vrganj, naša najpoznatija gljiva koja se u stotinama tona sakuplja i od koje pravi mali... Posle prve kiše može da se pronađe u šumi? Pa, ne baš posle prve kiše, treba da bude i kiša i toplo vreme i to je malo misterija koji su sve to uslovi, ali u svakom slučaju sada je upravo počela sezona vrganja i već se skupljaju u centralnoj i južnoj Srbiji. Dobro, inače, kakav je kvalitet naših... Je li ovo malo pre pomenuta... Ovo je zavodnica, gljiva koja raste. Koja zavodi. Tako je, ona liči na lisičarku, jednu drugu jestivu gljivu, raste na trulim panjevima, međutim neki put ti ostaci drveta na kojima ona raste mogu biti ispod zemlje, pa nam se učiniti da ona raste na zemlji i onda neko neiskusanje može pomešati sa lisičarkom koja na nju... Inače, zavodnica je otrovna. Ona je otrovna, nije smrtno otrovna, ali sasvim dovoljno da vam pokvari potpuno užitak. A ima tako zanimljiv naziv. Pa, baš zato što nas vara da je to delikatesna lisičarka. Naše gljive su kvalitetne. Prepoznat kvalitet u svetu ima. Da ili ne? Jeste. Svakako, vrganji su već decenijama poznati, a u posljednje vreme i tartufi iz Srbije. Međutim, još uvek se oni prvo se izvoze u Italiji, onda se prodaju kao italijanski tartufi još, iako su praktično čak i kvalitetniji nego ovi pravi italijanski. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost ovog jutra. Hvala vama. Vreme